Zdravo svima i dobrodošli u epizodu presađivanja kosmosa i cinije u baštu. Kosmos i cinija je jedna od najjednostavnijih biljaka jednogodišnjih za gajanje i verujte mi, vrlo lako dobit ćete obilje raznobojnih, raznovrsnih cvetova. Ja ću vam reći kako sam ih sejala, spomenut ćemo i to. Pogledat ćete kako izgledaju sada te mlade biljke, šta da očekujete od njih kada ih posejete. I neki mali trikovi šta da uradite kako bi one bile što bujnije i kako bi vam dale što više cvetova. Pre nego što krenemo sa cijelom pričom, ja ću vas zamoliti da se subscribe-ujete odmah sada i da lajkujete stranicu. Takođe, zapratite nas i na ostalim društvenim mrežama gde često delimo iskustva i uopšte šta se sve dešava u bašti. I da vam se odmah i zahvalim zato što nam time činite veliku uslugu. Sad, ajmo na cinije i kosmos. Dakle, ako išta možete da posejete, kao i neki baštovan početnik, to su definitivno kosmos, dakle ovo je kosmos i ovo su cinije. Kosmos, kao što vidite, ima ovako ovo lišće koje je kao u vidu nekih iglica, ali je dosta meka na dodir, znači onako je kao neka perce, lak. I kod kosmosa možete da očekujete raznobojno i raznovrsno cveće, to jest boju i oblik cvetova. Sada ću vam odmah reći šta sam ja ove godine sejala. Dakle, ovako, sejala sam kiro, to je jedna žućkasta vrsta, limun žuta. Meni je prošle godine bila malo sitnija i baš voljela bih da imam mnogo više tako žućkastog cveća, kosmosa. Pa sam više posijala u drugom poslužavniku, imam dakle još njega. I imam ovaj cupcake blush. Cupcake je bukvalno kao neka korpica, kao da se radi o nekim korpicama kolačića, ne znam kako da ih opišem. U svakom slučaju su roze, vidite i na slici kako izgleda. Onda sam ja ovde imala kolaret i double click, međutim to mi je staro seme i kao što vidite jedno je izbilo, međutim pitanje je sad da li je to ta vrsta ili je neka druga. U svakom slučaju ako bude bio taj cvet ja ću vam pokazati kako izgleda. Pikoti je onako isto rozikasto, svetlo roze, ima neke linijice i ovo je sve kiro. To je za ovu godinu što sam ja uspela da nabavim. Ja se najviše radujem ovom cupcake-u, jer njega do sad nisam imala. A što se tiče cinija, imam Cresto Cream kolekciju, imam Cresto Peachy Peach, ta mi se sviđa, nijansa i boja. I sad Queen Lime Orange mi nije izbila, kao ni Quid Red Lime, odnosno imam ovu jednu, ali pitanje je šta je to. Ona se nešto i povila, ne izgleda baš kako treba. Iskreno ne verujem da će ona uopšte da dospe do bašte. I imam Oklahoma Salmon, ona je ovako vrlo lepa i upadljiva boja. Cinije i kosmos predstavljaju jedno od najjednostavnijih biljaka, tačnije cveća koje možete da vrlo lako posejete, dakle da gajite iz semena. One su takođe pogodne za sve baštovane početnike, jer gaje se izuzetno jednostavno, lako. U suštini potreban vam je jedan rasadni kontejner, seme, zemlja i dobra volja. Krećete tako što posejete samo površinski i možete da prikrijete jednim finim, tankim slojem zemlje, bukvalno milimetar jedan zemlje. Ja obično u tom površnom sloju stavljam vermikulit, zato što je on onako lagan, održava vlagu i to je najoptimalnije meni makar. Ja sve te sejance držim pod svetlima i obezbeđujem im 16 sati dnevno svetla, 8 sati mraka. Vi ne morate, ukoliko nemate svetla, ne morate sada da kupujete specijalno za ovo, možete prosto da ih stavite na neku prozorsku dasku. Znači, bitno je da im obezbedite svetlost, minimum tako 15-16 sati dnevno, ali da budu, dakle, 8 sati i u mraku. I za to vreme je neophodno da im održavate vlagu. U početku, dok još ne izbijaju, držite onaj poklopac ili, na primjer, pokrite nekom folijom providnom, a kada krenu da izbijaju klijanci, sklonite to
I onda opet stalno kada prođete pored tog vašeg poslužavnika malo prsnite vodu onako finom onom prskalicom koja ne može mnogo da ošteti klijance. I to vam je sva nauka. Kada sijanci dostignu veličinu od 10-15 cm, onda ćete da izvršite pinciranje, tačnije odsecanje ili otkidanje, zakidanje vrhova, tako što ćete ostaviti makar 2 para listova. Tako će one postati razgranatije i prosto će vam u budućnosti dati više cvetova. To je i cilj. Inače, i cinije i kosmose možete da nađete u različitim bojama, različitim varijantama, oblicima cveta. I jedne i druge vole sunčane pozicije, toplotu. Vrlo brzo one dostignu određenu veličinu i počnu da cvetaju. Tako da za, ne znam, jedno mesec i po dana, ja verujem da ću ja već imati cvetove cinija i kosmosa i onda je samo moje da ih berem. Znači, što ih više berete, to ih više imate u bašti i u vazama. Jer samim tim one stalno obnavljaju cvet. Dakle, prosto nešto što morate imati u vašoj bašti. Bilo da ste zreli baštovan ili baštovan početnik. Ja inače nameravam njih da presadim u baštu, znači na razna mesta, da ih raštrkam svuda, tako da one iz svakog ćoška bukvalno izbijaju između ostalog cvijeća, između žbunića. Kažem, vrlo su upadljive, one jako bujno cvetaju, na primjer, od jedne cinije možete baš dosta da dobijete cvetova. Takođe i dakle, umeju da se onako razgranaju, da budu velike biljke sad. Možete da ih sadite na 30 cm jedne od drugih na toj razdaljini u bašti. Možete da ih sadite i u saksije i ja uvek kažem što je veća saksija, to je bolje. I naravno zahtevaju jedna i druga sunčana mesta, topla i adekvatno zalivanje. Od prihrane će dobijati kao i sve ostale biljke, znači malo protapajućeg đubriva koji ću sad ubacim prilikom sadnje, a takođe ću jednom nedeljno preći, pošto ja to radim inače, ja sve biljke jednom nedeljno zalijem i onim tečnim đubrivom, bilo da je to đubrivo koje sam kupila, organskog porekla ili sam nešto sama smućkala u svojoj kuhinji. I eto, ništa, sad ćemo da se bacimo na sadnju i na kraju vidjet ćemo za jedno mesec, dva kako izgleda bašta. Evo ja dođem danas do kraja zadatka i malo da vam pokažem otprilike šta sam uradila. Došlo je do još jedne izmene, dodala sam još jednu biljku, nevezano za kosmos i cinije. Dakle, ovde je kosmos. Ja sam ih u suštini nasumice tako ređala. Malo kosmos, malo cinije i nisam vodila računa koja je to vrsta cinije ni kosmosa, jer jasno vam je do sada ja volim dosta šarenu. Može se to primetiti. E sad, ovo ovde je nova koju sam dodala, isto sam je gajila iz semena, to je cinerarija, mislim da se zove silver dust kao vrsta. I sad ja sam, nekako mi je ostala ona višak, pa sam je stavljala ovako u zivice, čisto da napravimo kao neki ritam, ali sad ne znam koliko možete da vidite, pošto su neki sejanci ovako mogu da se vide, a neki baš su malo manji, kao na primjer ovaj, pa ovaj. To je, na primjer, i tu, na primjer, meni staje ta. E sad ide tako u zivicu tamo, pa malo kod krivine prestaje taj ritam, nazovimo.
A što se tiče ovih kosmosa i cinije, dakle one su tako smeštene između negde. Evo ovdje imam još jednu cinerariju. Dakle, ubacivala sam je malo unutra jer ne znam koliko ste sad pratili moj prethodni video kad sam rekla da ovom ovde delu sad malo fali ta plavičasta boja, ali imam ovaj Sanders Blue, ovu smrču, to jest jelkicu. Ali nekako sad tu je preovladala ta žuta, zelena, crvena i onda sam ja sad sa tom cinerarijom, nadam se da će ona da poraste, malo unela tu plavu boju ovde, pa onda tamo jedna, pa ovde još jedna. I sad odavde se vidi i ona i gore još jedna, ali između ova dva berberisa. Evo ovdje. Tako da je cilj bio, znači, prvo da popunim te praznine između ovih žbunića, između tih strukturnih biljaka koje su kao neki skelet ovom dvorištu, ovoj bašti, ovom vrtu. Ako one porastu i razviju se lepo i krenu da cvetaju, vidjet ćete, to će biti zaista fenomenalna jedna riznica boja je šarenila i tako dalje. Malo sam naravno dodavala i s ove strane. S ove strane imam dosta tih trajnica i ruže. Imam ovde malo sad zbrka što se tiče ovog dela. Tu planiram malo da drugačije to namestim, pa vam zato nešto mnogo i ne pokazujem. Dakle, imam i ovu divlju šargarepu koja je isto prelepa i daje taj neki cottage stil kada procveta. Verbena treba da se... Ne, ovo je verbaskum, izvinjam se. Verbaskum treba da se iseče, on je već gotov, ali ako ga ostavimo malo, on će vjerojatno opet da cveta. Tu je ova skabioza Black Knight. Dobro, sad sam ja krenula obilazak bašte. U suštini treba da vam pokažem, dakle, ciniju, kosmos, ciniju. I evo gore, na primjer, u ovom ovde praznikavom delu stavila sam kosmos, cinije. Sad to malo deluje kao da stoje ovako u redu vojska, ali ja inače tako ne praktikujem da sadim. Više volim da idem cik-cak. Ali iza toga planiram da stavim neki veći žbun, pa sam mu ostavila mesto. To će najvjerojatnije biti neki žbun crvene boje. Jer vidite koliko je ovo sve sad zeleno. Osim ove abelije koja je malo žućkasta i šarena, nekako nemamo tu raznolikost listova na ovoj strani. Ali mi treba sada da potpuno i nestanu, oni su već gotovi. Kada bi ih ocekla sad ove meni i dalje prelepe cvetove, tu bi samo ostali ovi listovi žuti koje ne znam još koliko bi trajali, možda dan, dva, tri. I onda će tu da nam bude praznina, tako da tu opet mogu nešto drugo da sadim. I evo ovde završavam ceo deo sa kosmosom i cinijom. Naravno, oni sad kad porastu, oni će da dođu ovde do ivice, vjerojatno će da izbijaju, pa će možda biti malo nezgodno to probijanje, ne znam, vidjet ćemo. U suštini, dosta zavisi od toga koliko će oni da se razvijaju, koliko će imati dovoljno sunca, vode, svega onoga što im treba. Ovo bi bilo sve što smo vam danas pripremili. Ja vas sada puno pozdravljam. Zahvaljujem vam što nas pratite. Mi se vidimo ponovo u novom videoklipu o biljkama. Veliki pozdrav! Ćao!